Sportski centar je podržao akciju Bazar zdravlja na taj način što je dao prostor i nagradio dobrovoljne davaoce krvi. Direktor Milorad Vidović kaže da sportski centar uvek pomaže akcije vezane za zdrav život i bavljanje sporta. Sportski centar nije prvi put u organizaciji ovako humanih događaja i mi ćemo uvek učestvati u takvim akcijama, a svako onaj ko se odazove danas za dobrovoljno davanje krvi dobit će besplatno kartu godišnju za bazen na nedeljnom nivou, što znači jednom nedeljno do kraja godine imaće pravo da koristi naše usluge bazena. Mi smo ušli tu akciju zato što je sport predznak dobrog života, zdravog života. Glavni organizator bazara u Paraćinu je Udruženje Život i zdravlje koje deluje od 2009. godine. Sekretar udruženja kaže da je cilj promocija zdravog života da na nivou Srbije imaju 12 klubova zdravlja, a u gradovima u kojima predstoji formiranje klubova imaju ogranke. Gotovo sam siguran da smo mi pioniri u tome što mi radimo. Znači, mi smo jedino udruženje u Srbiji koji se bavi promocijom zdravlja kroz program New Start. Naravno, ide nam teško, ali sve više interesovanja u javnosti postoji za zdrav način života zato što nauka govori, medicinska, da 70% našeg zdravlja i dobrog i dugovečnog života zavisi od toga kako mi živimo život. A u klubu zdravlja na bazaru oni koji žele da provere svoje zdravlje prolaze nekoliko stanica. Ovo je naša prva stanica gde se može izmeriti šećer u krvi i holesterol. Ovo je naša druga i sledeća stanica, tu se meri pritisak u krvi. Treća stanica se zove Harvardski step test, on je test opterećenja srca. Sledeća stanica, ovde mogu ljudi da dobiju jednu čašu vode i osobe koje rade za ovim štandom, oni kažu ljudima zašto je voda bitna i koliko vode treba da piju. Ovo je naša sledeća stanica, na ovoj stanici se meri visina i težina i masnoća. Naša sledeća stanica je spirometrija. Kada su osobe prešle sve ove stanice, onda mogu ovde da dođu i da naprave, znači, evaluaciju svega. Ovde će se konsultovati sa lekarima opšte prakse i psiholozima, pedijatrima, znači šta god im treba. Ovo je naša predzadnja stanica. Ovde, kao što vidite, imamo različite hrane i tu mogu ljudi da degustiraju zdravu vegetarijansku ishranu. Ovde je naša poslednja stanica. Tu ljudi mogu da vide šta ih zanima od literature. Među lekarima koji daju savete je i doktorka Olga Andrejević iz Smederevske Palanke, koja kaže da ovakve akcije treba da utiču na promenu loših navika. Ovakve akcije pomažu da ljudi promene svoje stavove o zdravlju, da pre svega odluče da budu fizički aktivni, da unose više tečnosti, da se zdravo hrane, znači da izbjegavaju masnoću ishrani, da koriste što više biljnu hranu, sveže voće i povrće i da, zahvaljujući svemu tome, imaju znatno bolje zdravlje. Među onima koji provjeravaju stanje svog zdravlja su i dobrovoljni davaoci krvi, koji su došli na bazar na poziv službe za transfuziju krvi Paraćinske opšte bolnice. Bazar je počeo od 11 sati, odnosno mi smo negdje od 11.15 već krenuli sa akcijom i za ovih skoro sat vremena, odnosno nešto više od sat vremena je već bilo 12 davaoca, tako da je to, da kažemo, odličan odziv što se tiče samog početka. Nadamo se da će tako ostati i do kraja, do 14 sati, dokoliko smo ovde. Ovo je prva akcija, udruženje se nama obratilo i naravno sa željom da sarađujemo za ovu akciju. Mi smo naravno prihvatili jer pozdravljamo, znači, svaki pokušaj organizovanja bilo kakve akcije dobrovoljnog davanja krvi, jer i sami znate da je to lek koji se nigde ne može kupiti, znači zavisi isključivo od živog čoveka. Udruženje Život i zdravlje uskoro će imati klub i u Paraćinu, a za one koji nisu stigli da odu na prvi bazar zdravlja, a želeli su, bit će još prilika. Osnovna poruka ovakvih akcija glasi: živite zdravo sa svim prednostima koje to nosi.